Ja? Da. Jel su i noge i dalje kao Jugoslavija? Pa dobro, Maja uvijek lijepo izgleda i Maja je neko sa kim sam ja jako dobar i poznajemo se već 3 godine, tako da ja mislim da ove sezone ne želim da imam nikakav konflikt sa njom u smislu da je nešto napadam, da ja ispravljam neke krive drine, jer dugo sam ja govorio neke stvari kako jesu i kako sam ja vidio, a kad dođe moja tema u pitanju, Bogam, kogod šta zna, previše ne diže ruku, znaš. Previše sam se ja davo, ako me razumijete, za neke situacije i gdje sam i branio neke druge... I branio, aha. Ne kažem da nisam bio u pravu i ne kažem da sam lažno bilo koga branio. A kad je moja tema u pitanju... Svi su suzdržani, neće da se mešaju. Neće, da. Zato što znaju da ih očekuju od Miljane pod mač bato, što bi rekao jedan naš... tako da, znaš, ne želim previše, želim da imam s njom korektan odnos, imamo krevet do kreveta, blijemo, pričamo, zezamo se, malo prije smo pričali. Maja, znaš kakva je Maja? Maja je neko ko će napraviti cirkus u ovom realitiju, ja sam ubijeđen u tom, već ga polako pravi, vidim malo prije da Lila čisti kuću, car šeta nešto oko stola, ona provocira nešto, pita Marka kao, jel moguće kao da imaš sa nekim seks iz prijateljstva, znaš, pošto je Marko danas imao sa Viki odnose, znaš, a on su navodno sad prijatelji, znaš, pa ga Maja začuđeno pita kao, a kao Marko, jel moguće kao da ti imaš sa nekim seks iz prijateljstva, a to namjerno govori da bi car čuo. Znaš, pošto car se šeta, tu čeka da Lila završi. Tako da već je počela sa peckalcama, ne znam šta će se dešavati. Ja sam rekao da sam pričao s njom, ja sam nju vidio prije što sam ušao u zadrugu. Djelovalo mi je da je priklonija više Janjušu, da će tu sa Janjušem, da će ta ljubav oživiti. Sad se bojim koliko sam stekao utisak da... možda i kontra bude situacija. Vidjet ćemo, niko to sad ne može da zna, u svakom slučaju pratit ćemo. Zola, želim ti sreću šta god odlučio i da rešiš te probleme, pa se vidimo za 7 dana možda. Hvala, pozdrav za sve gledalce i za dušicu u studiju. Ljubim vas sve i uživajte u spinke. Ovo je bio Zola na 0%, na koliko će posto biti narednih dana, pratit ćemo dušice.